Na juče održanim izborima za članove Saveta mesne zajednice Šid svoju građansku dužnost ispunilo je 29% građana. Mesna zajednica Šid je najveća mesna zajednica u opštini sa 13.500 upisanih birača. Nakon glasanja građane su izneli svoje očekivanja. Očekujem nešto bolje, da krene napred, da više mladih ostaje ovde, da što manje odlazi, da se razvija industrija, da imamo posla i sve najbolje. Nema šta očekivati, kako bude biće. Ako bude nešto što se priča, biće dobro, ako ne bude, radi mi čuti. Mislim da bi trebalo da se malo bolje sredi Šid i da se bar ako je mogućnosti ova opština da otvori koje radno mesto. Jer mi smo nekad imali jako puno radnih mesta u ovom gradu, a to je sve likvidirano. Pa zato sam i došao da glasam, da vidim oće li ovi mladi da nas poguraju malo stare. Mi smo otišli u penziju, ali oni treba da rade. Mladi da rade ljudi. I to je. I da malo srede ovaj naš grad, naročito onaj potok. Na zbirnoj izbornoj listi kandidata za izbor članova Saveta mesne zajednice Šid bilo je 9 kandidata. Milutin Bekić, Nada Hromiš-Aničić, Dobrivoje Cvetić, Vukica Krmek, Mita Avramov, Sanja Stepančević, Milan Gerber, Jelena Stefanović-Bašić i Milan Kordić. Naša ekipa posjetila je 12 biračkih mesta koja su se nalazila u Šidu. Sve je prošlo u redu i bez ikakvih pritužbi.